Dobrodošli nazad, nastavljamo jutarnji program i onako prilično toplo jutro, 10 stepeni, 7 sati 38. Danas meteorolozi prognoziraju da Niš bude jedan od najtoplijih gradova u Srbiji, svakako negde 22, negde 25, u svakom slučaju iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. E sad, mnogima prija, mogli smo da vidimo za vikend ljude koji su izašli onako u centar grada, pa su se lepo rasprostranili po klubu, upama, uživaju, sunčaju se, ali ipak ovo vreme i ne prija baš svima. Da li visoke temperature nisu nešto na što smo navikli, prosto nešto i nije uobičajeno za ovo doba godine, ali to najbolje znaju lekari Niške hitne pomoći koji su, čini se, imali dosta posla tokom vikenda. Sa nama doktorka Ivana iz hitne pomoći. Dobro jutro, dobro nam došli. Hvala. Dobro jutro, školska drugarica. To je posebno zadovoljstvo kada ovaj školski drug bude gost u emisiji. Hvala. Da. E, tako. Ovaj, kao što Tanja reče, Boga mi nije važilo ovo lepo vreme, šetanje, onako razorno da za praznike, da reče lekarima i medicinskom osoblju hitne pomoći. Bilo posla, Ivana? Bilo je povećani broj pacijenata, znači hronični pacijenti su loše reagovali na ovo veliko promene temperature i vremena. Naročito su reagovali loše srčani bolesnici i asmatičari i došlo je do uvećanja broja respiratornih infekcija. Šta to praktično znači? Da su teško disali, da su se gušili, da je, ajde kaže, koji pate od visokog pritiska, da su imali enormno više pritisak u tom trenutku, da je bilo i propratnih tegoba? Naravno, hronični pacijenti, što se tiče asmatičara, imali smo učestale njihove pulmološke smetnje, otežano disanje, više smo intervenisali kod njih, a što se tiče hroničnih srčanih pacijenata, naročito je bilo zastupljeno povećanje pritiska njihovih i oscilacije pritiska u smislu ekstremno visokih i ekstremno niskih pritisaka. To je zanimljivo. Ekstremno nizak je takođe bio. Da, i to je bilo. Tako da smo intervenisali, znači mnogo veći broj pacijenata je bilo u ambulantama. Sad za vreme praznika, recimo prvi dan praznika je udvostručen broj pacijenata u ambulantama, u trećem danu praznika čak 3 puta više. Pa 3 puta više, to je zaista jedan mali alarm. Ono, šta mi možemo, doktor Ivana, da kod kuće učinimo, budući da svako nekako u porodici ima neko ko pati od neke hronične bolesti, na našu žalost, ili je visok, ili je nizak pritisak, ili je neka druga tegoba. Šta mi kao pojedinci, evo, mami nas ovo vreme, mislimo da imamo volje i energije da prošpartamo svet, da osvojimo sve sada? Naravno, prvo i osnovno trebaju svi pacijenti da imaju svoju redovnu terapiju, što se dešava da ne ispoštuju. Drugo, da imaju pomoćne, znači, lekove koji se uzimaju dodatno po potrebi kad je, znači, dolazi do tih oscilacija pritiska. I naravno, sve ono što mi savjetujemo da ispoštuju. Naravno, i pacijente hronične je ovo lepo vreme izmamilo da odu u prirodu, da odu na vikend negde. Dešava im se da zaborave terapiju kući, a to apsolutno je neprihvatljivo za njihovo zdravstveno stanje. A šta ujutru, doktorka, kad vidimo da nam ne deluje ta terapija koju inače pijemo, prosto vreme deluje da je potpuno sumanuto, nikako ne smemo da uzmemo dve, jel tako, dve doze? Znate kako, jutarnja terapija, znači, postoji terapija, znači, koja mora da se ispoštuje. Sad, kod oscilacije pritiska, tu može da se koriguju ti lekovi, jer ako je ekstremno visok pritisak, normalno dodaje se terapija. Oni to ili znaju ili pitaju nas za savjet, što mi uvek delimo savete, ili ako je niži pritisak, onda se smanji doza leka. Dobro, dakle, to je ono, budimo se, imamo ono, teška nam je glava kao tuč, ono, kao boli nas, i onda proverimo, ajde sad manje više imamo merače pritiska, proverimo i vidimo da nešto nije u redu sa pritiskom. Ako uz lekove to ne daje rezultate neke, onda ćemo, ako ne izlazim iz kuće, beli luk, jel možda pomogne, doktor Ivana, ta pomoć za terapija. Pod uslova se ne družimo tog dana. Nije baš mirisno, ali da. Nešto paradoksalno, znači, osobe moraju da uzimaju jutarnju terapiju u jutarnjem periodu. Znači, ne može jutarnja terapija da se uzme u 1 popodne. Znači, i to postoji. Znači, naši pacijenti moraju da se pridržavaju nekog normalnog bioritma, da uzimaju terapiju ujutro, a ne ja doručkujem u 4 popodne, ta ću da uzmem terapiju.
Znači, i tu postoji disbalans koji oni, samo od njih zavisi to. A mi možemo da pomognemo. Jer ako vi imate terapiju, one poštujete... Ili to je ono što se kaže, sad je praznik, sad uzimam mleko, obično pijem oko 7 sati, sad sam spavao do 9, pola 10, pa ajde kafica, ajde ovo, pa pre doručka, ono 11 sati, pa uzem u 10 sati lek. Eto, ta 3 sata jesu vrlo bitne i značajne. I treba dati vremena da lek počne da deluje, znači to ima određeni period, znači ne može to tako da ide oscilacija velika vremenska, da se uzima lek, nije isto da li uzmete lek u 7 ujutru ili ga uzmete u 12 popodne. Da, to su one tegobe hroničnih bolesnika, otprilike oni već i znaju kako može da ta vremenska razlika, temperaturna razlika utiče na njih, pa otprilike i znaju možda da prilagode nekako, ali ovo vreme smeta i zdravima, prosto nekako se osjećate umorno, teški vam mišići, ne znam, baš onako jeste lepo za šetnju, ali delo je iscrpljujuće malo na organizam. Pa pazite, ove oscilacije temperaturne idu i po 20 i više stepeni, apsolutno smetaju i zdravim i mladim osobama, a da ne pričamo o hroničnim i starim pacijentima. Znači, sve umereno, mora da poštuju terapiju i da uzimaju na vreme. Sve što ne znaju i ne mogu da izbalansiraju, tu smo mi ili da damo savjet, ili ako je potrebno da intervenišemo na terenu. Ja, mnogo je bolje da dajemo te savjete. Isto što pričamo o vremenu, ne zna čovjek kako da se obuče. Ja sam dao primjer, juče krenem u šetnju, ne očekujući snažan vetar gore na Komigi, i odjednom sam se našao u čudu, evo na korovic, što bi se reklo, evo u dukserici košulju, jedan put imam vetar koji nosi sve pred sobom, koji ne možda gledaš od tog vetra na vrhu brda. I onda se pitaš da li je to normalno, em si znoje, jer si nešto pešači, em dovoljan taj vetar, i eto ti preklade da nisi ni osetio, nisi ni trepnuo, naravno, bila je jaka za svaki slučaj, s obzirom na to da znam u kakvom stanju se nalazim, ali eto jedne situacije koje može prevariti čoveka, i sutra dan, malo kija, malo to, kao nije mi ništa, ignoriše sve to i eto preklade jedne ozbiljne. To je to, vi ste mlad čovek, to moram da naglasim, pa opet utiče. Hvala, to je bilo. Zato što ste vršnjaci, da. To je lepo, mladi smo. Znači, pošto vreme osciluje temperature, vetar može da utiče na smanjenje temperature mikroklimatskih uslova, znači slojevito oblačenje je obavezno, znači ukoliko osjećamo da nam je hladno, da možemo da grnemo jaknu ili da možemo da skinemo višak odeće, jer ako se oznojimo i preznojimo, uhvati nas hladan vetar, dolazi do prehlade i to je to. I on sutra dan dođe na naplatu, neće odmah da nam bude ništa loše, ali sutra, prek sutra, kuca, kaže, nisi mi ispoštovao onaj dan, evo ja došao da naplatim svoje. Da, takođe ja kad sam razgovarala s vašom koleginicom, doktorkom Radicom za vikend, ona mi reče da osim tih problema sa krvnim pritiskom, niskim, visokim, takođe tu i problem visoka temperatura. Da li je ovo vreme sad idealno za širenje i prenošenje virusa i bakterija? Pa na neki način jeste, jer visoka temperatura pogoduje virusnim infekcijama, ali i pored toga, ove vremenske, to hoću da naglasim, oscilacije temperature, mi se ne obučemo adekvatno, ili se preobučemo, ili se ne obučemo dovoljno, dovode do respiratornih infekcija. I to i kod dece i kod odrasle. Da, da. I to ide sa visokom temperaturom. Normalno, svako treba da ima u kući bar za prvu pomoć lek za obaranje temperature. Nedopustivo je da u našim kućama nema ni toplomera. Temperatura se isključivo, znači, identifikuje toplomerom. Ono, nema temperaturu, pipnula sam rukom i to. To je, mislim, nevalidno. I svaka temperatura 38 i preko treba da se obara, bilo kod dece, bilo kod odraslih, naravno adekvatnim lekovima, koje, ako se desi noć, moramo opet da imamo neku tabletu u kuću za prvu pomoć. E, to sam htela da vas pitam. Ima li toga, doktor, kada ljudi zaista idu u neku krajnost, u smislu, em su gužve u ambulanti, još sada se pojavi osoba koja nema ni tabletu za snižavanje temperature, nego brže bolje kod lekara hitne pomoći. Ima li toga da se prave i bespotrebno gužve? Apsolutno ste u pravu. Znači, ima i toga. Čak imamo i ono kad nas pozovu, imam temperaturu, jeste merili, pa nisam merio, pipnuo sam ustima, čelom, već kako oni to identifikuju. Znači, mora svaka kuća da ima bar toplomer, da se vidi temperatura i neku tabletu. Naravno, za blaže simptome ne treba odmah trčati kod lekara. Imamo mi savete, obara se temperatura, uzima
njima se tečno. Sve mi to savjetujemo, to u stvari u okviru opšte kulture treba da se zna i da se, znači, pokuša da sami korikujete. Ukoliko ne uspevate, javljate se lekaru ili se simptomi pogoršavaju. Ja mogu da potvrdim da su lekari Niške hitne pomoći jako ljubazni. Ja sam zvala pre, ne znam, nedelju, dve i toliko mi je ljubazno i staloženo jedna doktorka objasnila sve što me interesovalo. I upravo to koristite. Nema potrebe da se odmah sede u auto i ide u hitnu pomoć. Prvo pitajte lekare, ako oni procene ili kažu vam dođite, onda i dođite. Ja takođe mogu da potvrdim, ajde kažemo i sa Ivanom sam se čuo, ja vrlo često koristim tu mogućnost i tu pogodnost, ne po svaku, ajde kažem, ja za svaku bojku tamo, okrenem telefon, dobro veče, imam taj i taj problem, te i te simptome, šta vi meni preporučujete i zaista je to bilo delotvorno i ja koristim tu privilegiju i, aj kažemo, dobro volju ljudi iz hitne pomoći da mi telefonskim putem daju ovaj savete po raznim pitanjima. Koliko ljudi zapravo koriste sve to ili insistiraju po svaku cenu da vaša ekipa dođe ili da oni dođu? Znate kako, mnogo ljudi zovu hitnu pomoć i to je u redu, ali kad mi postavljamo koncizna pitanja, oni treba da odgovaraju. Ne mogu da počnu od pre Svetog Nikole nekog. Znate, ja sam bio bolesan pre 6 godina, pa od tada. Znači, da se fokusiramo na simptome, a dalje naš svaki iskusan lekar, znači, zna kako da vodi razgovor, doveće ga do onoga što treba da mu posavetuje i da njemu uzme terapiju od koje će mu biti bolje. U krajnjem slučaju mi savetujemo ili za neke bolesti znamo odmah da treba da se pošalje ekipom, zato imamo i redove hitnosti od 1. do 4, znači 1., 2., 3., 4, tu imamo i kako polazimo odmah, trenutno, sada, znači sve ima, to mora da se poštuje i mnogo je bitno. Ono što mi kažemo, da oni to saslušaju i da primene, a ne saslušaju nas, onda 5 puta pitaju isto i onda kao, ali ja ću ipak ovako da uradim. Ne, ako ste već zvali stručno lice, uradite onako kako vam je rečeno. Imamo isto problem, idu kod lekara u jednog, drugog, trećeg, u dom zdravlja i onda, ali on mi je rekao to, ovaj, ono, znači poslušajte vašeg lekara i nema potrebe za kontrolom nekog daljeg stanja. Eventualno, ako ta terapija ne pomaže posle par dana, onda se... Da. Nekako uvek treba, svakom je njegov slučaj verovatno najhitniji, najopasniji, ali uvek nekako kad zovete, imajte na umu to da možda baš u tom trenutku neko ima neki teži zdravstveni problem i lekari nemaju vremena da ćaskaju s pacijentima, niti da saslušaju vas što imate visoku... Prosto neke stvari bi trebalo da se podrazumevaju kod kuće. Ja sam u posljednje 2 meseca bio, ja mislim, 2 ili 3 puta čekao red u hitnoj pomoći i Boga mi došlo do zaključka da vaše lekare rade pod izuzetno velikim pritiskom. Ako ispred ordinacije 20 ljudi ili 15 ljudi, ako svakog časa, ajde kažemo, na svaka 3 pacijenta imaš nekog ko je izvanredni slučaj ili se predstavi kao slučaj, Boga mi to govori i da je naše zdravstveno stanje malo diskutabilno, a i govori u prilog činjenici da koristimo i te telefonske savete koje dajete i da imamo strpljenje i razumevanje. Ajmo da pozovemo gledaoce. 415-0703. Sada nam je telefon u funkciji. Slobodno se javite ukoliko imate neko pitanje za doktorku Ivanu iz Niške hitne pomoći ili možda hoćete prokomentarišete nešto na ovu temu. Upravo govorimo o tome da li možda ima i zloupotreba kada se pozove lekar ili se dođe u hitnu pomoć, kako to sprečiti i uopšte kako funkcioniše Niški zavod za hitnu medicinsku službu. Ima takođe i bilo je ranije priča, mrzi ih da čekaju kod izabranog lekara i onda najlakše da dođu u hitnu pomoć, jer tu znaju da će odmah dobiti terapiju, onu koju hitna pomoć može u tom trenutku da da, ali se stvaraju nepotrebne gužve i ogromno čekanje. Naravno, ima i tih slučajeva, znači da ne žele da se jave svom lekaru i onda dolaze u hitnu pomoć. Prvo i osnovno, njegov lekar, znači izabrani lekar, ima kartu njegove bolesti gde ima uvid u kompletno njegovo zdravstveno stanje i terapiju. Mi možemo uvek da reagujemo i naši lekari su spremni, ali kažem, ono što nije za hitnu pomoć ne treba da se rešava u hitnoj pomoći. Upravo, imamo nekoga, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Verujem da se sada dobro čujemo. Dobro jutro. Halo? U programu ste, izvolite. Samo utišite TV aparat da se čujemo bolje.
kako? Ništa? Ne. Ništa za sada. Da li je bilo slučajeva, doktora Ivana, prekomerne konzumacije alkohola? Imali smo, ajde kažemo, i Sveti Trifun, imali smo i jučerašnji praznik, imamo jedan problem da na ovom vremenu čini se i brže deluje alkohol i znaju ljudi, naročito mladi, malo da se zaborave i da vrlo često taj alkohol bude simptom i za povišeni pritisak i za neke druge ozbiljnije tegobe. Konzumacija alkohola u malo većim količinama je naročito karakteristična za praznike i za vikend. Znači, to je nešto što je već standardno kod nas, znači ljudi se vesele, uzmu malo više alkohola i to je već uobičajeno kod nas. Bilo takvih slučajeva sada tokom vikenda? Jeste. Znači, to je nešto što nas prati? Da. Dobro, a nekih upečatljivih slučajeva, ajde kažemo, još je rano da govorimo o krpeljima, ajde kažemo, ujedima pasa, to je malo te ne, svake nedelje na neki način. Bilo neki karakteristični slučaj za vikend? Pa, znate kako, nama ti upečatljivi slučajevi alkoholisanih osoba nisu toliko upečatljivi s tim što su teški, da se dešava da alkoholisan pacijent ne prihvati našu pomoć, odvezemo ga kući, pa on opet izađe iz kuće, pa opet padne na nekom drugom mestu i onda naša ekipa za istog pacijenta... I to se dešava? Da, interveniše više puta, što u suštini nas izmara, pazite, ekipa ide za istog pacijenta i dva i tri puta, što nije u redu. Opet o tom pacijentu treba, znači ako je on nije odvežen u kliniku kliniku na Trežnjene ili ako je odbio našu pomoć, znači da opet koliko toliko njegovi najbliži vode o njemu računa. Znači ima i alkoholisanih stanja gde može samo spavanjem da se reši problem, ali ako ta alkoholisana osoba ode na drugo mesto, spava, pravi galamu, onda intervenišemo ponovo, čak vrlo često intervenišemo i sa milicijom i to je to. U Bogu, to je. Juče smo imali pravu dramu u Nišu, pokušaj, odnosno pretnje samoubistvom. Da li ste i vi bili tamo, da li je bila ekipa hitne pomoći, je to uobičajeno? Hvala Bogu, ništa se nije desilo i sve je bilo u redu. Na kraju je odgovorena gospođa koja je bila u toj situaciji. Da li ekipa hitne pomoći redovno tamo prisustvuje ili kako je procedura? Znate kako, psihijatrijski pacijenti su prisutni u našem gradu kao i u svakoj sredini i ove promene vremena i njima škode. Kako utiče to na... Znači, s tim da imamo psihijatrijske pacijente koji hoće da sarađuju i to je idealno po njih i za nas, a ima psihijatrijskih pacijenata koji neće odmah da sarađuju, normalno uz određene mere, znači oni se ili hospitalizuju dalje ili se odvedu na specijalistički pregled u Zavod za mentalno zdravlje. Da li sada treba posebno obratiti pažnju na ukućane, pogotovo one koji imaju neku već osnovu, da kažemo, nekog psihičkog oboljenja, jer ovo vreme može da bude okidač? Da, imamo veoma kritične pacijente, bez obzira što su psihijatrijski i on iznese svoj problem, kaže nam terapiju koju pije i mi im kažemo koji lek treba da poveća da bi se otklonile njegove tegobe, uznemirenosti, depresije ili već od koje psihijatrijske bolesti boluje. Da, dakle, ovo je sad nekako baš nezgodno vreme, baš sam čitala i biometeorološku prognozu, kažu da je zbog vremena moguće glavobolja, nervoza i bolovi u kostima, tako da tim pre treba malo da nekako ja sam čitao isto juče i razne statuse, ono kao lepo vreme, priroda se budi, proleće se budi, ja nemam s kim, nemam s čim, ne znam gde ću, ne znam šta ću, čitam svet se raduje prazniku, a šta ja. Dakle, vrlo često ovako lepo vreme, ono kada je puno radosti, vreme jeste dovoljan razlog, budemo radosti, bude okidač za pojedinca koji misli da je ono najusamljeniji na svetu i mislim da ovo vreme može da postiče tu depresiju i neko loše psihofizičko stanje, psihičko pre svega. Apsolutno ste u pravu, to jeste tako. Znači, mala korekcija terapije i to rešava. Samo se držite i ukućani, primetite, obratite pažnju, dakle, na drugog ukućanina. I svako od nas ima neku svoju tegobu. Svako. Svako od nas ima svoju muku. Nismo ni mi najsrećniji ovom na svetu. Jesi pitao za udese, jel nismo imali na teritoriji Niša za kraj? Kako bi, pitali smo za alkohol i, nažalost, i takvih je slučajeva bilo i u više intervencija i taj alkohol može da bude vrlo često uzrok saobraćajnih udesa. Kakva je situacija bilo gaženja pešaka, pošto je
pse lutalice koji ujedaju nišlije i saobraćeni ljudi, sve nešto to prati svaki izveštaj, otprilike nedeljni. Pa evo, za divno čudo, noćas ja nisam upoznata da je bilo saobraćenih udesa, bilo je malo koškanje i malo nekih tučica zbog alkoholisanih stanja, ali to je sve prošlo u nekim... Čim kažemo tučice, nije bilo povređenih, ono teže. Da, nije bilo nešto teške, teže povređenih. To je, dobro, dakle, ostaje nam da se izborimo s vremenom. U suštini, to nam je sad, jel tako, najveći problem kad je reč o zdravlju Nišlija. Kako da pregrmimo ove visoke temperature. Biće nekog zahlađenja već od sutra, kažu meteorolozi, a u subotu pa i sneg na planinama. Tako da treba da nađemo nekako način da se izborimo. I dali smo ove dobre savete, jel tako? Ja se nadam da da. Da, što manje posla za niške lekare, doktorka Ivana se vraća tako da nastavlja smenu. Da. Dobro, hvala vam puno i onako, kao što rekao, što manje posla da imate danas. Hvala vam, puno zdravlja i sreće svim gledaocima, vama, pa moramo da se borimo sa svime što nas zatekne. Tako je, doktorka Ivana, niška hitna pomoć, ima ko da brine o nama. Idemo dalje. Automoto Save Srbije, pričali smo sada o tome kako se prilagoditi vremenu. Dakle, moguće je mala nervoza, glavobolja, pa obratite pažnju na to kako vozite, pogotovo ako idete negde van Niša. Evo i stanje na putevima iz ugla Automoto Save Srbije.